Слушай, что ты мины хочешь? Možeš one slemove da uništiš na putu kod tebe, vidi. Ti ih nisi, nisi ih vidio, nisi. Mogu bi taj džip dobro. Taj, taj. Daj zauzima zastavu, kako se uzeti na ovaj. Ne vidim. A, na krovu je, lift mi je otišao na krov. Na krovu je.